Yo, man niggas. Dakle, ko što vidite po naslovu, radi se o izuzetno ozbiljnoj temi o kojoj sam pre nekoliko mjeseci već napravio bio jedan video kad je to bilo aktuelno, pa nisam htio kad je baš bilo aktuelno da ne bi ispalo da skupljam preglede na tome, pa sam sačekao da prođe, ne znam, nedjelju, dve, koliko je već prošlo, nekoliko dana, pa sam napravio video o tome. Međutim, isplivale su nove informacije na video i isplivale su nove informacije u javnost. I sad sam, nisam baš za 180 stepeni promenio mišljenje, ali sam u velikoj meri promenio mišljenje. Naime, o čemu se radi? Sudeći na osnovu dostupnih informacija. Dakle, ovo je moje mišljenje i moj zaključak svega ovoga. Ne mogu ništa da tvrdim jer nemam dokaze i što se kaže nije moje da se mešam. Ali kao i svako na YouTube-u imam pravo da komentarišem i komentarisat ću. Po meni, najkrivlja tu je bila upravo dotična gospođa koja je u posljednjih nekoliko dana sve više prisutna u medijima. Ili ti majka Kristine Kike Đukić. E, o čemu pričam? Pričam o tome da je, zvučeće surovo, ali je jednostavno tako. Opet kažem, na osnovu datih informacija. Znači, gospođa nju do jaja razmazila. Ona jeste bila uspješna u tom YouTube-u, jeste dosta zarađivala od toga, jeste imala dosta sponzora, jeste imala dosta pratilaca pregleda i tako dalje. I bila je sposobna što se toga tiče. Međutim, sad nije reč o tome, sad je reč o tome kako je ona nju razmazila i kako ju je, ne mogu kažem direktno, ali kako je indirektno dovela do toga što se desilo. Dakle, mala Kika je bila realno gledano razmaženo dete, koja je odrasla bukvalno pod staklenim zvonom. Svidelo se to nekom ili ne. To jeste teško, teška je tema, ali pričam objektivno. I sada, šta mene najviše tu, ne mogu kažem nervira, jer opet kažem, nije moja stvar kako se zove, ali šta je meni tu najgluplje od svega? Najgluplje od svega je isto što, kao i u slučaju sa gospodinom Igorom Jurićem, kad je njegova ćerka tragično nastradala, uvek je neko drugi kriv. Nikad se tu ne preuzima odgovornost od strane roditelja, da neko njih kaže bez veze, pogrešio sam, tu i tu sam pogrešio, eto, ja sam kriv, velikim delom sam ja kao roditelj kriv što se to desilo i to da bude poruka drugim roditeljima. Ne, krivi se država, krivi se onaj, krivi se onaj. Naravno da treba da se pronađe i da se obelodani uzrok ili ubica ili šta god. I država stoji iza toga, to stoji. Ali to su posljedice. Šta ćemo sa prevencijom? Ko je kriv što se to i to desilo? Ko je kriv što je mala Kika koja je po meni odrasla u staklenu zvonu poželjela da zguta eksere na, koliko sam ja shvatio, kućnoj žurci, kućnom druženju, pošto sam koliko sam shvatio iz priče, tu su bili njeni prijatelji, bilo nekoliko prijatelja ili šta već, tu su se zezali i njoj je kasnije pronađena mdma u krvi. Za one koji ne znaju i za one koji su neupućeni, mdma se, mislim, možeš ti da uzmeš sam sastojak i da ga ubrizgaš u venu, ali to niko ne radi. Znači, u praksi se mdma uzima preko eksera, uzima se preko ekstazija. E, ona kaže, ona se nije drogirala. I lepo je rekao, kako se zove jedan detektiv s kojim je bila pre par dana u emisiji, kaže, on je rekao, sad citiram njega, kaže, gospođo, nisam ja rekao da je vaša ćerka bila narkoman, ali čak i da je probala i da je nekoliko puta uzela to, ne bi vam rekla. Znači, to deca koja su najbliža sa roditeljima, koja znaju, čiji roditelji znaju sve njihove tajne, to neće da im kažu. Tako da, to kao nije se drogirala, to vi, gospođo, ne možete da znate. Ja mislim da se, nažalost, jeste drogirala. Sad nije to bilo u meri da je ona sad neka pajdomanka, metadonka ili šta već, ali u ovom kontekstu očigledno jeste. I onda je naravno u panici, valjda je preterala, uzela da se naliva vodom i da uzima bensedine, kao neka ono instinktivna reakcija u panici, pošto je valjda shvatila da je malo preterala. A imala je bensedine pošto, ili bromazepam, ne, bensedini su jači. Imala je bensedine pošto kaže gospođa da je bilo prepisano od strane lekara na recept, rarara. I naravno, ta hemijska reakcija, to sve u organizmu, to može da izađe na sve, samo ne na dobro. Tako da, tu je ona preterala, overdozirala se, oni su tu, ko što rekao, najverovatnije, ne mogu da tvrdim jer nisam bio tu, logično, oni su tu najverovatnije pravili kućnu žurku, bilo je ono tu, stac, tu, stac, tu, stac, tu, stac, i onda je neko je pitao,
ono, došao je neki od njenih drugara, kao, e, gde si, kao, ono, da se zove, kao, e, imam eksere, kao, ćeš da probaš eksere. I onda je bilo u fazonu, kao, može, ovo, ono, kao, jao, ide priča, ovo, ono, i to. I onda je samo u jednom trenutku bilo u fazonu, fuck, preterao sam. I nema je više, nažalost. I prva reakcija, kao što su i pričali po ovim emisijama i gospođa i drugi ljudi koji su pričali na tu temu, kao zašto drugari nisu pozvali policiju, kao njoj je ta smrt bila nameštena, zašto nisu pozvali policiju? Pa iz vrlo jednostavnog razloga, ja, oni jesu krivi što nisu pozvali policiju, odmah se razumemo, ja ovdje ne opravdavam nikog, samo pričam. Oni su mentoli što nisu pozvali policiju, ali razumem ih zašto nisu pozvali policiju. Da su pozvali policiju, odnosno da je neko njih predložio da se pozove policija, svi bi bili u fazonu, ti si lud, jeste njoj loše ovo ono, ali brate, droga je, koliko ja znam, ilegalna, znači pohapsit će na sve, najebat ćemo gadno. I onda su oni tu vjerojatno njoj pokušavali da pomognu ovo ono, također nisu mogli ni hitno da zovu, pošto hitna i policija su povezani, to su državne institucije, za one koji ne znaju. Tako da, iz tog razloga se to, nažalost, tako sve odigralo. E, a sad se vraćamo na deo odgovornosti. Odnosno, deo neodgovornosti, da je odgovornost, ništa od ovoga se ne bi, nažalost, dogodilo. Gospođa krivi državu što se ne otkrije tačan uzrok, što se ne otkrije ko je njoj ubio, po znacima navoda, ćerku, što se ne otkrije zašto je pismo napisano u online, odnosno u digitalnoj formi, ne znam koliko sat, dva, pet sati posle njene smrti. Kao, pa poprilično je jednostavno, oni su, pošto su se izusiravali jer su klošari, jer su narkomani, da ih ne bi pohapsila policija, oni su bili u fazonu, ajde čisto da napišemo oprošteno pismo, ono u PDF formatu ili u kom već formatu, da deluje kao da se ubila. E, tako da mislim da, te, ja kao gledalac pa mi je to veoma jasno, a mislim, kontam da je žena, to je znači situacija u kojoj ne daj Bože ikom, da se desi. To da se odmah razumemo i da se ogradimo od toga, znači to je situacija koja je očajna, znači roditelj izgubi dete, to je nešto najgore, to odmah da se razumemo. Tako da, razumem zašto je u panici, razumem i njen impuls, njen gnev, sve ja to razumem, ali objektivno govoreći, ti si ženo u velikom procentu kriva što je ona takva. Sve najskuplje si joj pružala što i treba da se radi, ali ne na taj način, sve najskuplje si ju pružala, živjela je u stanu, iznajmljivala je stan, i to ne vjerujem da je bio jeftin stan. Živjela je, kao što rekao, pod staklenim zvonom po stoti put. Prvi ili drugi put kad je bila u prilici da proba nešto, overdozirala se kako to obično biva. Tako da to je jedna velika katastrofa i tragedija. Ali to se nažalost dogodilo. Najverovatnije, nemam dokaze, kao što rekao. I vraćam se na ono što sam pričao u prošlom videu, kad sam pričao o Kiki, kad sam kritikovao ovog baka praseta i to. I dalje nisam na njegovoj strani što se toga tiče, daleko od toga. Ali, eto, tu je dokaz da, ne mogu da kažem da hejt nije uticao. Hejt definitivno jeste uticao na njeno psihičko zdravlje, na njenu samouverenost i to. Bila je slabašna, žensko je, krhka je, to sve stoji. E, ali nije se ona zbog toga ubila i nije se očigledno namenski ubila, po meni, za sad. Nego eto, tako se jednostavno potrefilo i to je to. Ja mislim da, mislim i dalje stoji ono što se priča da je dobijala pretnje, da nije smjela da izađe iz kuće, to sve stoji. Ali na osnovu ovih sadašnjih informacija koje su date, dok neke nove potencijalne informacije ne izađu na videlo, to je za sad tako. E. Tako da, ko se ljuti, uletimo kruti, ovo je moje mišljenje, poprilično po meni realno i najobjektivnije moguće. Ljudi, pogotovo roditelji, preuzmite odgovornost, ne samo za svoju decu, nego i za sebe, i za svoje postupke, i za postupke svoje dece. Znači, prevencija je ključ. Prevencija je ključ. Opet se nadovezujem i vraćam na gospodina Igora Jurića, kome je tragično nastradala ćerka, koja se sama kretala uveče, ima i slike u kratkom šorcu, uveče u ruralnim predelima gde je samo po sebi opasno. E, sad neko uvek može da izvadi iz konteksta, pa šta, ali to znači da ona ne sme da se kreće da je neko ne bi ubio.
Sme ona po zakonu, ali taj neko će isto po zakonu ako i nešto uradi da završi u zatvoru. A pusti ti što će onda završi u zatvoru kad će onda završi u grobu. Znači, ključ je prevencija. Sad sve može da se vadi iz konteksta i sve može da se tumači ovako ili onako, nepravilno naravno. Tako da, to vam je to u principu, ovaj, što se tiče ove teme, ne znam što još da kažem, to je to. Ovaj, budite mi pozdravljeni. E da, najjače su mi se zove ovi neki što su jeli govna, da li na Balkan Info ili, ne, nisu na Balkan Info, sorry, na nekom od mojih videa su kenjali. Kao, ti nekom kenješ, kao, da, za ovog narkomana, ovog mentola Lipca. Kao, pominjali su, kao, ti za njega nešto kenješ, kao, kao, bleš, kao, u ofucanoj, kao, bad copy majici, kao, ko zna koliko je staroj, kao, pa, brate, kod kuće ću, kod kuće sam, neću oblejem u odelu, mentolčino, mentolska. Tako da, mislim, ispada kao da se pravda, boli me kurac. Nego čisto, eto, tako malo da ih pobijem što više mogu. Smrt ljudima koji koriste drogu, odnosno, pomoć, ali ajde, da se rimuje. Ništa, to je to, ljudi. Budite mi pozdravljeni. Ćao, čao.